Ovo je Eni i Danilo se ovako istopio sada, tako da ću vam ja predstaviti našu gošću koja je autorka više od 40 naslova za decu i tinejdžere, za koje je dobila zaista veliki broj nagrada i priznanja. Zanimljivo je da je njena primarna profesija to da bude doktor veterine, a diplomu je nostrifikovala i na Cambridgeu i postala članica Kraljevskog koledža. Hoćeš da još ja pričam? Naša naredna gošća, veterinarka, pisac za decu, sjajna Nikoleta Novak, a Eni i ja se znamo od ranije, tako da nije nam ovo TV premijera. Da, ja sam malo sad, dobro jutro. Ti si ljubomorna, Dobro jutro, Majo, Nikoleta. I Priznaj. stvarno sam malo ljubomorna. Što je ovako kod njega otišlo? Pa znaju se, to je bila ljubav na prvi pogled i prošli put. Pa znamo, sad treba da se upozna i sama. Nećete. Draga Nikoleta, kako ste, šta radite? Od kad smo se posljednji put videli, Morski konjić Čitalić i Između dva zvona. Jeste, to su dva nova izdanja od prošle godine. I pošto ste me tako divno i najavili i kao veterinara, jeste, moje knjige donekle uvek promovišu i ljubav prema životinjama, tako da u Morskom konju ovog puta i čak vodene životinje, ali tu se pojavljuje i pravi konj. Aha, kod Morskog konjića Čitalića se pojavljuje i pravi konj. Zato što on sanja, on nalazi slikovnicu i sanja, vidi konje i oni su mu prelepi i on hoće da postane konj pravi. E onda u onom momentu kada on postaje konj, shvati da baš biti konj nije tako... Da je bolje biti morski konj. Jeste. Tako da je to jedna poučna priča da uživaš u onome što jesi, a ne da želiš nešto drugo. A vi ste to, koliko vam je pomogla činjenica da vi imate dva konja? Da dočarate sad život jednog konja i njegove probleme. Puno. Jer konji, kako god, oni su i divni i plemeniti, ali mnogi ne žive baš takav život kako mi zamišljamo da konji žive, da su slobodni, ono što gledamo klipove. Tako da trče. Da, i da uživaju. Mnogi žive težak život. Zapravo, većina živi nekakav težak život. To sam htjela da deci predstavim kroz ovu knjigu, a druga knjiga je namenjena za školski uzrast deci i to su priče različite vezane za školu na neki način. Nisu direktno da se dešavaju sve u školi, ali tu ima pomalo o životinjama. Ima jedna priča koja se zove Zašto ne volim biologiju. Tako da, eto, i tu ima malo... Koja je ovo kuća? Ili ovo neka vaša kuća? A ne, ovo je iz vaše prakse veterinarske, jel? A da, zanimljivo za ovu knjigu, to moram da naglasim, opet veterina, a ilustratorka Ljiljana Kuruca je veterinar. Znači, to su dve veterinarke su radile zajedno na ovoj knjizi i njene ilustracije su preslatke. Evo i ta na naslovnoj strani, evo tu imate u knjizi nas dve, svaka na svom radnom mestu. Dobro, ovdje nas je ona ilustrovala, ali u samoj knjizi imate fotografije nas dve na radnim mestima. Evo i ona i ja. Još je to lepo, da. Sad ne znam koliko će se to vidjeti. Ali sad koliko vam upravo knjige kada dođu roditelji sa decom i kućnim ljubimcem kod vas, koliko te knjige, na primjer, je to pravi trenutak? I ovo je knjiga za te klince koji su, na primjer, tek dobili kućnog ljubimca, da možda i kroz knjige nauče da to nije igračka, da to nije samo za Instagram da se fotka, ako me razumete, Nikoleta. Kako ne? Pa trudim se stalno, da promovišem tu ljubav, odgovorno vlasništvo istovremeno, da deca treba da vole ne samo pse, mačke, kućne ljubimce, nego i sve životinje. Zato pitali ste me za ovu prethodnu knjigu Superheroj iz komšiluka. Tu je promocija zapravo i značaj insekata. Sve životinje su važne na ovom svetu, tako da ja... To je priča o dečaku i pauku, je li tako? A kako to prođe? Mislim, pošto često mi ćemo paukove izbacivati iz kuće. I sad vi nam opišete odnos prijateljstva koji je stvorio jedan dečak sa paukom. Moram da vam kažem, zapravo nije glavno, on juri pauk, kada ga pauk ujede da bi on postao superheroj. No, ne postaje superheroj, postaje on drugi insekt. Postaje smrdibub. Tako da, kao što je najgore na svetu što može da vam se dogodi da postanete smrdibuba. Međutim, opet i on kroz to iskustvo smrdibube uči važne lekcije o prijateljstvu, o tome šta su prave vrednosti u životu. I sad jedan moj prijatelj, to je bilo mnogo smešno, on je čitao sa svojim sinom knjigu i kaže: "Jaj, Nikoleta, sada kada god vidim smrdibubu, ja se setim tebe." I kaže, ali neću da je ubijem više. Kako je bilo da pišete ove dve knjige koje smo mi sada videli dok ste vi govorili? Kako je biti meta puberteta? Pa vidimo, dva izdanja, i za dečake i za devojčice. Jel vam
bliže ovo kada govorite o životinjama ili ovo kada ste se bavili problemima klinaca koji prolaze kroz svašta kad se treba prevazići taj pubertet nekada? Jeste, hvala. Ja sam ga prevazila I sa tačke kada ste roditelja i sa tačke kada ste dete. Ali iskustva se skupljaju, puno dece srećem što sa mojim ćerkama, što kroz posao, tako da ta njihova iskustva su mi vrlo bila korisna i svi su mi oni bili konsultanti u pisanju, jer bilo je smisliti koje su teme njima važne. I evo, dan danas mi deca pišu, jer imam e-mail adresu u knjizi i one mi pišu i predlažu još tema za novo izdanje. Maltene na nedeljnom nivou mi stigne pismo i kao, a zašto ne bi, i pišu mi kao toj osobi iz knjige, Maša ili Matija, pisala o tome ili ovu temu obradila, tako da to mi je sjajan feedback od dece. A kad vi stižete sve, Nikoleta? Znači, ja gledam sad i broj knjiga, mislim, broj ispisanih stranica, praksa vaša, životinje, svi problemi koji imaju vlasnici tih životinja koji dolaze kod vas. Pa organizacija neka... I 2 konja. I 2 konja, da. To je velika logistika. Pa sigurno da jeste. I mog supruga, Dejana i mojih prijatelja svih. Svi okolo mi puno pomažu, tako da nemam puno pomoći, ne bi to sve... Da, bez podrške ne ide. Tako je. Evo kako mi je sada zanimljivo. Znate, imali smo ovde pre nekoliko dana temu i bavili smo se time da li preterujemo u tom odnosu prema kućnim ljubimcima kada im sve ugađamo. Znate, i onda je tu bilo i kritika. Kaže, došli su nam sada kučići, su se smestili na naše mesto. A ja gledam, opominje me kolega da se vratim, jer smo se mi rasporedili onako da Meli bude udobno. Je li tako? Da, potpuno. I tu smo malo bili možda nepravedni prema... Meli nego Eni. Eni? Zato te i ne voli, nisi joj njime upamtila. Otkud ti znaš da ona mene ne voli? Ona spava joj. Izvini, kako te ne voli? Pa što ne spava kod tebe? Ne znam zašto ne spava. Mene zato što si je uzeo tako odmah, nisi ni pitao. Zato što se mi znamo, Eni, ona ti Vreme je njime da nije Danilo zapamtila, dobije kućnog poštovanje je ljubimca. najvažnije. Jeste, ja to govorim. Vreme je krajnje, jednu ovakvu Eni viđen je Danilo za... Ili makar da usvoji jednu Eni. I sad kad nam izlazi knjiga o vlasnici kućnih ljubimaca? Ne još. To čeka kad odem u penziju. A što se plašite? Pa ima raznih priča. Dobro, dok imate praksu možda i nije pametno, jeli? Dajte nam neku priču, naravno bez pominjanja imena. Evo, zamenite kucu za macu, ali dajte nam nešto zanimljivo što vam se desilo. Sada se baš u trenutku mogu da setim, ne mogu, mislimo da nisu neke priče, ima i tužnih priča, to nije sad moment. Ne, nešto simpatično, možda. Ja, sada trenutno... Dobro, ja tako. Šta je sljedeće, Nikoleta, na planu? Sljedeći put nam dolazite sa čim? Pa sljedećim, znači morski konjić će uskoro da dobije drugare. Radit ćemo celu, nadam se, ediciju o morskim životinjama i Poča, ilustrator koji je sjajno ilustrovao i ovu knjigu, koji se zove Nemanja Ristić. Mislim, ako možete i da pokažete, mnogo su lepe ilustracije tih životinjica. Evo, čekajte, sad će doći kolega naš. I radit ćemo, sad je počeo da ilustruje sljedeću knjigu o morskoj školjci. Tako da imat ćemo niz morskih životinja kao i junake i to će jednog dana, nadam se, izaći kao zajedničko izdanje. Tako da radimo sad na toj ediciji. Da, je li tačno da vam stižu pisma i dalje iz Vijetnama, Kine, Turske i drugih zemalja gde su se prodale vaše prevedene knjige? Jeste, to je vrlo uzbudljivo i vrlo interesantno i pokazuje da svi mi ljudi gde god da smo na svetu imamo i slične probleme i zanimaju nas slične stvari. Jesmo fizički jako daleko, ali smo negde i vrlo blizu i blisko. Hvala, najlepše da... Osim da mene učiniš nenormalno ljubomor. Da, ovo je misija ovog maženja kučeta. Ja sam shvatio kada će nam doći Nikoleta sljedeći put i shvatit ću da će me onda Eni još više voleti, pošto će to biti naš treći susret. Tako da se Ja ću da je uzmem odmah. u ovoj igri ispala. Hvala, najlepše.